iskreno, mi smo imali ogroman posao, nije fraza. Nije fraza jer u našem poslu danas praviti reportažu kada, nažalost, više trčimo preko dana za nekim polulikovima i poludogađajima, to kad bi videla Slađana, ona bi se samo nasmejala. I zato što moramo da radimo i neke stvari koje i nisu nešto popularne, a diktirao vam ovaj 21. vek, zapostavljamo reportažu. Sve reportaže su pokazale da su one i naša radost, i naša patnja, i naše suze, i naši osmesi, i naša budućnost, i naša prošlost, i sve ono sa čime se mi susrećemo. Stvarno, sve su reportaže bile izuzetne. Nadam se da nismo obrukali Slađanu i da nismo pogrešili u onome što smo odlučivali, što smo odlučili. I moram da kažem, ok, greše novinari, ali verujte mi, kada neki koji odlučuju o našim sudbinama i političari pogreše, posledice su mnogo dugotrajnije. Hvala vam i čestitam još jednom svim dobitnicima.